23. maj 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Nema se mnogo za žaliti, veći deo dana prođe dobro. Vi ste u miru sa sobom i prijateljski raspoloženi prema drugima, ovo pomaže da se pridobije naklonost mnogih ljudi. Čak i oni koji su obično veoma zahtevni prema drugima i u svima nalaze mane ne mogu da odole vašem šarmu. Možete da postignete uspeh u poslu, ali velike projekte treba da preuzimate samo ako ste sigurni u podršku svojih saveznika. Biće teško sami izaći na kraj. U popodnevnim satima moguće su neke nesrećne slučajnosti i neprijatna iznenađenja. Horoskop posao. Oni koji se bave privatnim poslom imat će odličan dan i moći će da se dovoljno opuste na polju finansija kroz veći novčani priliv. Nije na odmet da se dodatno angažujete kroz polje posla jer možete imati višestruko dobre zarade i da se ne pokajete zbog odlično iskorišćene šanse ovaj put. Horoskop zdravlje. Dobar dan za odmor, opuštanje i pasivno vežbanje, ali prejedanje može dovesti do lošeg stanja i pogoršanja raspoloženja. Pokušajte da izbjegnete povećan stres, to može dovesti do velikih nevolja i pogoršati vaše zdravlje. Ne preterujte u teretani i čuvajte se alkoholnih pića, ona će danas biti posebno štetna po vaše blagostanje. Horoskop ljubav. Ovog dana za ovna je važno da ne hrani moguće sumnje voljene osobe u sebe. Vrijedno je zapamtiti da je svaka greška ili prepuštanje staroj lošoj navici danas mrvica crnog prla i glasina koje šire zlobnici. Ako vaš partner nije dobro raspoložen, izbjegavajte blisku komunikaciju. Bik. Horoskop opšti. Dobar dan da unesete nešto novo u svoj život. Nemojte se plašiti da poremetite uobičajeni tok događaja, odustanete od ustaljenih navika i preuzmete nešto na šta se ranije niste usuđivali. Mnogo toga naučite u pokretu, uvek pokupite ideje drugih ljudi ako su zaista dobre. Verovatni su susreti sa neobičnim ljudima. Komunikacija sa njima će biti veoma zanimljiva, pomoći će vam da vidite nešto što ranije niste primetili. Moguće je početak romantične priče koja će se brzo razvijati. Pokušajte da ne izgubite glavu. Horoskop posao. Uspeh vas očekuje u svakom poslu koji uključuje mentalni rad. Malo je verovatno da će postojati neko ko se bolje razume u komercijalne poslove, preduzetništvo i biznis od vas. Vaša karijera će krenuti. Ako ste šef, onda će vaši podređeni rado slediti vaša uputstva. A ako ste podređeni, onda ćete najverovatnije biti unapređeni. Ovog dana ćete imati neverovatnu sposobnost da naučite strane jezike. Horoskop zdravlje. Ovaj dan će biti uspešan i za sportove, kao što su aerobik i oblikovanje. Međutim, ne bi trebalo da se bavite ekstremnim sportovima. Što se tiče zdravlja, ne treba zanemariti početne simptome bolesti, bolje je konsultovati lekara čak i uz najmanju nelagodnost. Horoskop ljubav. Ovog dana vlada potpuno međusobno razumevanje na senzualnom nivou između bika i njihovih partnera. Zajednički posao ili zajednički san u doglednoj budućnosti mogu ojačati međusobnu privlačnost. Ali danas ne treba obraćati pažnju na reči, one nemaju mnogo značenja i izgovaraju se samo da popune pauze. Blizanci. Horoskop opšti. Povoljan dan sa finansijske tačke gledišta. Moguća su mala primanja gotovine, bit će šanse za uspešne kupovine. Verujte svojoj poslovnoj intuiciji, ona vam govori kako najbolje da postupite i u šta vredi ulagati. Jutro je pogodno za složene stvari, brzo sve razumete, pronađite pravi put do cilja. Prethodno iskustvo često pomaže u tome. Druga polovina dana je povoljna za učenje i samoobrazovanje, u to vreme se vrlo brzo sećate svih korisnih informacija. Mogući su korisni kontakti. Horoskop posao. Ovo bi moglo da donese zanimljive prilike. Horoskop zdravlje. Ne ometajte se od procesa, šta god da je. Eliminišite učešće knjiga i TV-a u procesu jela, također je bolje da se posle toga upustite u mali razgovor. Danas vaša sposobnost kombinovanja različitih vrsta aktivnosti neće biti na nivou. Horoskop ljubav. Danas blizanci nisu u najboljoj psihološkoj formi i možda nisu previše skloni romantičnoj komunikaciji.
Zvezde savjetuju da se odloži sastanak, čak i ako sve izgleda obećavajuće, tokom dana će se nakupiti kritična masa neprijatnih trenutaka, pogoršati zdravlje ili pogoršati raspoloženje. Rak. Horoskop opšti. Neće biti lako da se koncentrišete i uđete u poslovni način razmišljanja u prvoj polovini dana. Ljudi oko vas će vam odvlačiti pažnju češće nego inače. Pored toga, emocionalna pozadina će biti napeta, zbog čega možete da brinete i brinete o bilo kojoj sitnici. Međutim, vremenom će se uticaj pozitivnih trendova povećati. Druga polovina dana obradovat će rakove, koji su odnedavno zauzeti rešavanjem tuđih problema. Takvi predstavnici znaka moći će da se usredsrede na sopstvene poslove i da se bave onim na šta već dugo nisu stigli. Horoskop posao. Budite spremni za promjene. Pokažite liderske kvalitete. Horoskop zdravlje. Meditacija i opuštanje će pomoći. Horoskop ljubav. Danas je bolje za rakove da sačekaju drugu polovinu dana i tek onda odluče da preuzmu inicijativu. Nemojte se iznenaditi ako je večernje raspoloženje u oštrom kontrastu sa jutarnjim uzbuđenjem i ispadne mudrije, racionalnije i dalekovidije. Moguće je da će nedavni žar izbledati i da će prevladati zdrav razum. Lav. Horoskop opšti. Ljudi oko vas se mešaju u vaše poslove češće nego obično, ovo može biti prilično neugodno na početku dana. Ponekad se jave sumnje da li ste sami postavili neke ciljeve ili vam ih neko nameće. Biće korisno biti nasamo sa sobom čak i na kratko da razmislite o tome šta se dešava, ovo će vam omogućiti da odlučite o svojim planovima. Inače je dan povoljan. Pogodan je za složene zadatke, pažljivi ste, ne pravite greške i savršeno se nosite sa svime. Neki neočekivani incident ili srećna slučajnost će vam omogućiti da dobro zaradite. Horoskop posao. Otežanja na poslovnom planu vas neće razoružati ovaj put. Budite uporniji u svojim idejama, kako bi sve ono što ste zamislili izneli kao pobednik do kraja. Ne dozvolite da se neko iz vaše okoline meša u vaš izbor i način na koji radite, jer to može samo da pokvari utisak kod osoba sa kojima sarađujete. Nastupajte solo ovaj put. Horoskop zdravlje. Razmotrite opcije vežbanja. Horoskop ljubav. Danas zvezde lavu predviđaju povoljna dešavanja u srčanim stvarima, ali nagoveštavaju da su ključni događaji ove vrste vjerovatni uveče. Možda će se sve najzanimljivije desiti tek u noć. Čak i veoma nestrpljivi i samouvereni lavovi ne bi trebalo da preduprede događaje ovog dana. Devica. Horoskop opšti. Pre nego što preduzmete bilo šta važno, uverite se da imate pouzdane saveznike, bit će teško izaći na kraj bez njih. Mogući su značajni finansijski gubici i neuspešne kupovine. Šta god da radite, budite pažljivi na male stvari, trudite se da ne izgubite iz vida ni jedan detalj, čak i najnebitniji. Važno je da ne razočarate svoje najmilije, da ispunite sva obećanja koja ste im dali. Ovo nije najbolji dan za razgovor o teškim pitanjima, pogotovo ako su već izazvala nesuglasice i sporove. Bolje je razgovarati o nečemu prijatnom. Horoskop posao. Povoljan dan za rutinski rad, rad sa dokumentima i sređivanje stvari na radnom mestu. Neke device će želeti da budu aktivne, ali će naići na neočekivane prepreke. Razmislite o svojim koracima i ne rizikujte, danas je bolje da ne pokazujete previše inicijative i radite nešto što ne zahteva mnogo truda. Horoskop zdravlje. Redovna vežba će biti korisna. Horoskop ljubav. Danas će okolnosti početi da idu u prilog ljubavnim snovima device u popodnevnim satima. Biti ispred događaja i pokušavati da pokrenete planove ujutru znači osuditi sebe i voljenu osobu na razočaranje. Kada planirate sastanak za veče, trebalo bi da razmotrite mogućnost smešnih ili dosadnih nesporazuma. Vaga. Horoskop opšti. Jutro možda neće biti lako, neki stari problemi i nerešeni zadaci će vas podsjetiti na sebe, a bit će mnogo gužve i zabune. Vremenom se povećava uticaj pozitivnih trendova, sredina dana je uspješna u svakom pogledu. Pokušajte da ovaj period iskoristite što efikasnije, radite važne stvari, pregovarajte, rešavajte financijska pitanja. Veče je dobro vreme za opuštanje i oporavak.
Razmislite o tome šta biste mogli učiniti da ugodite sebi. Prijatne male stvari se često dugo pamte. Horoskop posao. Malo poslovno zatišlje se neće puno zadržati na tako pasivnom nivou koliko ste se i vi sami uplašili. Nemate veće kočnice na putu do uspeha jer ovde ste samo vi lično malo u grču. Tranzitni period kod vas neće dugo trajati koliko ćete kasnije i moći dovoljno da naplatite i stičete bez većih problema. Horoskop zdravlje. Čuvajte se sukoba i napetosti, to je ono što će negativno uticati na vaše raspoloženje i blagostanje. Neki problemi će biti potpuno rešivi ako budete strpljivi i ne žurite. Ne izazivajte bez i ne mešajte se u konfliktne situacije, čuvajte se alkohola, posebno popodne. Horoskop ljubav. Danas je mudra odluka za vagu dobrovoljni prekid romantičnih aktivnosti. Nestrpljive vage naići će na jednu ili drugu zamku i rizikovati razočaranje u trenutku kada su već na pragu novog srećnog perioda. Ako ste pozvani na sastanak, pronađite nekonvencionalan izgovor da ga odložite. Škorpija, horoskop opšti, zvezde su na tvojoj strani. Možete i treba da delujete odlučno. Istrajnost i samopouzdanje pomažu vam da ostavite pravi utisak na uticajne ljude i dobijete njihovu podršku. Ljudi oko vas veruju vam, pokušajte da ne razočarate njihova očekivanja. Odnosi sa voljenima mogu se primetno promeniti na bolje. Naći ćete način da sve nesuglasice i sporove ostavite u prošlosti. Često vaša intuicija predlaže najbolja rješenja u nejasnim situacijama, a vi slušate njene tragove. Na kraju dana su verovatna prijatna romantična iznenađenja. Horoskop posao. Za Škorpije dan je uspešan u smislu sklapanja sporazuma o raznim pitanjima. Pouzdan, aktivan i pun ideja partner će vam pomoći da pravilno procenite izglede svojih akcija. Pokušajte da budete disciplinovani i umereni ovog dana. Delujte bez odstupanja od unapred planiranog plana. Horoskop zdravlje. Posete lekarima treba odložiti za neki drugi dan, danas astrolozi ne preporučuju pribegavanje njihovim uslugama. Dobar dan za plivanje, ako se ranije niste bavili ovim sportom, astrolozi preporučuju da ga bolje pogledate. Dijete se ovog dana ne preporučuju, neće doprineti gubitku težine, bolje ih je odložiti do boljih vremena. Horoskop ljubav. Na današnji dan za Škorpije je važno da ostanu zaljubljeni idealisti, do duše skriveni. Nedostatak snova i ideala ljubavi može ih emocionalno iscrpiti i sprečiti da istinski uživaju u romantičnoj situaciji. Sporovi o svetonazoru danas mogu biti deo harmoničnih odnosa. Strelac. Horoskop opšti. Malo je verovatno da će to biti posebno lako, ali ćete sigurno postići svoje ciljeve. Pred vašom upornošću prepreke se povlače, zlobnici razumeju da je stajati na putu jednostavno opasno. Mogući su neki neverovatni događaji i čudni incidenti. Oni će vam pokvariti planove. Ali uskoro će se situacija promeniti na bolje. Lični odnosi se razvijaju harmonično. Sa prijateljima se zabavljate, sa rođacima se osjećate lagano i prijatno, a pored voljene osobe osjećate se odlično. Veče će vas obradovati dobrim vestima u vezi sa porodičnim stvarima. Horoskop posao. Neki poslovi iscrpljuju celu situaciju što se tiče kvaliteta, ali nemojte dolaziti u sukob sa šefom, moj ovaj put mora da bude u pravu. Nekima je ovaj put bitniji ego od celog projekta. Ne brinite se, ono što vama ne odgovara, to ne odgovara ni celom kolektivu, pa se spremite na bolje aspekte po pitanju posla u vašem slučaju, jer neke stvari će morati generalno da se promene. Horoskop zdravlje. Početak dana je pogodan za nove izglede i napredak u karijeri. Doći će povoljno vreme za one koji rade na daljinu. Nezaposleni strelci imaju sve šanse da nađu posao koji im se sviđa. Horoskop ljubav. Danas bi strelcu bilo dobro da bolje upravljaju svojim emocijama i seksualnim temperamentom, ostavljajući ove oblasti bez odgovarajuće kontrole i prateći vođstvo svojih trenutnih impulsa, predstavnici znaka mogu da se upuste u avanture i pređu granicu. Pre svega, ovo se odnosi na predstavnike jačeg pola. Jarac. Horoskop opšti. Dan je savršen za važne sastanke, razgovore o pitanjima vezanim za posao i dugoročnu saradnju.
očekuju vas prijatne vesti na ovaj ili onaj način vezane za razvoj karijere i profesionalnu budućnost. Ne propustite priliku da ojačate postojeće poslovne veze i steknete nove. Ponekad se pojavljuju dvosmislene situacije, ali smisao za humor njima pomaže. Uz vašu pomoć, vaši najmiliji razumeju na koje probleme treba da se fokusiraju na rešavanje, a na koje mogu samo da se smeju. Horoskop posao. Bićete u prilici da razgovarate sa bitnom osobom koja vam može doneti dovoljno novca na neki način jer ste dovoljno vredni pa nagrada neće izostati. Ako se budete dovoljno potrudili možete očekivati i bolje radno mesto svakako. Nije na odmet da dobro razmislite šta je to što bi voleli najviše da radite. Horoskop zdravlje. Vežbanje ili bavljanje jogom će vam pomoći da ostanete u formi. Horoskop ljubav. Ako vas danas muče mentalne sumnje i muke, ne bi trebalo da to delite sa svojom voljenom osobom. Vaše brige nemaju dovoljno osnova i to ćete uskoro videti. Usamljenim jarčevima je preporučljivo da ovog dana ne budu aktivni. Vodolija. Horoskop opšti. Jutro teško da će proći bez nesuglasica i sporove. Ali ne treba da brinete, prvo oni će biti konstruktivni, a drugo, pomoći će vam da pronađete rešenje koje će se svideti svima. U velikoj meri zahvaljujući vašim diplomatskim sposobnostima, bit će moguće izbjeći ličnosti i međusobne uvrede. Vremenom će se pojačati uticaj pozitivnih trendova, a druga polovina dana će proći dobro. Vratit ćete se nekim starim zadacima i završiti ih, postižući još bolje rezultate nego što ste očekivali. Vaši voljeni će vam verovatno ponuditi nešto zanimljivo. Složit ćete se bez mnogo oklevanja i nećete požaliti. Horoskop posao. Danas je za Vodoliju bolje da se odmah ujeti u bavi hitnim stvarima, ali to ne važi za poslovne pregovore i komunikaciju sa kolegama. Puni ste energije, pa zapamtite da kontrolišete svoje emocije. Neki važni sastanci ovog dana su predodređeni da propadnu. Uzbudljivo pitanje bit će rešeno uveče, pa budite odlučni uz pravu dozu asertivnosti i agresije. Danas je predstavnicima drugih znakova zodijaka teško da nađu zajednički jezik sa vama. Horoskop zdravlje. Saturn u povoljnom aspektu savjetuje da na svaki mogući način ojačate svoje zdravlje. Na kraju krajeva, zdravlje je osnova na kojoj se gradi srećan život. Pokušajte da se ne premorete ni pod kojim okolnostima. Horoskop ljubav. Danas vodolije nisu sklone da naprave prvi potez u igri ljubavi. Nisu skloni da gledaju kako njihov partner pokušava da ih zabavi i izbaci iskru emocija iz njih. Oni će sa zadovoljstvom odgovarati na diplomatske strategije, ali kao odgovor na besceremonalni pritisak imaju tačno dve reakcije, ugasiti se ili eksplodirati. Ribe. Horoskop opšti. Danas će vam biti korisno da privučete pažnju na sebe. Bez lažne skromnosti pričajte o svojim pobjedama i dostignućima, podelite svoje iskustvo. Slušat će vas veoma različiti ljudi, među njima mogu biti i vaši budući saveznici, poslovni partneri i prijatelji. Moguće je i poznanstvo od kojeg će početi romantična priča. Biće potreban oprez u svemu što se tiče financija. Razmislite dva puta o kupovini, ako ih ranije niste planirali, nemojte žuriti sa dogovorima. Biće korisno da se posavetujete sa nekim čijem iskustvu verujete. Horoskop posao. Danas bi trebalo da poslušate savjet svog prijatelja i primenite ovaj savjet što je moguće tačnije, slikovitije i potpunije. No i ne sumnjate koliko će to dobro uticati na vaš rad i njegove rezultate. Međutim, bez obzira na sve, kritički pogled na stvari vam neće škoditi. Horoskop zdravlje. Možda postoji mala apatija, nevoljnost da se bilo šta uradi. Pokušajte da pronađete razlog za aktivno samoizražavanje. Omiljena interesovanja, hobiji, sportske aktivnosti ili aktivne šetnje sa prijateljima bit će odličan način da podignete ton. Horoskop ljubav. Danas će ribe doživjeti intrigantnu komunikaciju u kojoj se obe strane takmiče u umjetnosti humora ili nagoveštajima. Međusobne iluzije su jake, morat ćete da razumete pozadinu misterioznih tuđih govora ili tog sopstvenih fantazija. Ovo nije najbolje vreme za započinjanje nove romanse ili slanje važne poruke.